saobraćaj se najizmenično odvija, regulisan je semafor sa na jednoj i na drugoj strani. Jesu rešavani ovde imovinski odnosi ili je to? Jeste, sve je uredno. Sve je uredno, to pripada, da. Pripada putima Srbije, tako da nije sporno. Da. Evo ovo što ste rekli. Da. To će armatura se radi. Ljudi rade sad. Boga mi, veliki posao. Jeste.